I pozdrav svima ljudi, ovdje je Croatian Gamer i oprostite što sam kasnio dan dva, zato što sam imao puno obaveza oko škole, a i nije to bitno i onda ćemo u vikendu, subotu, u petak, tako negdje i sada idemo. Ok, play. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje, ali nova sezona. Ja mislim da će se zvati Minecraft preživljavanje. Ok, survival, da, normalno, ok, može starting map, ok. Just player permissions, to ćemo member. Nećemo bonus chest, možda da. Zove ne. Izašla je verzija 1.21, ali novo je kao simulation distance, ja ću na najviše čankova. Ok, infinity, seed nećemo. Show coordinates, to možda može. Activate, čisto nećemo. Multiplayer naravno. I idemo stvoriti. Malo da pričekam. Evo sad se moram malo učitat. Ja sam se stvorio na drvu. Čeku. Ovo je lag. Ne znam zašto ovdje nema nikakve ravnice. To je loše. Idem samo procijepat drvo. Da se inače zove na Xbox Live-u Gamerboy 274, ako me želite zove možemo igrati multiplayer zajedno. Ok, 6. Evo me lagljivo. Ovdje piše 0 frames per second. Ovdje. Da, 0 frames per second. Ne znam zašto piše, ali ja znam da ima negdje 20 sad frames per second. To je čudno. A mislim da će uskrat piše. Dobio sam čak i jabu. To je cool. Ok, vidim na mapu da li je neka ravnica. Nije. Nije ravnica. To je loše. Jo, previše lagova ima. Možda bi mogla napraviti ovdje sklonište. No, nije malo ravnice. Mogu bi staviti mapu ovako da bi moglo vidjeti. Ok, 44. Mi mora crafting table. Nekoliko stikova. Tako. Idemo probati da ovaj video dođe do 5 lajkova. Ako dođe do 5 lajkova, snimit ću još. Ali, možda je malo ranije. Ne znam. Ko? Ok, samo imamo mač, sjekira i kramp i lopata isto. Onda... čekaj malo. Aj neka.
Ovako. Ne. To možda na početku je ovdje. Onda je ovdje ulaz nekakav. Onda nakon toga ovako. Da jako će biti široko, ali će biti preusko. Na krevet će, ja mislim, biti ovdje na ovom mjestu. Ok, sad moram napraviti ovo. Može bi da mogu istražiti ovaj mine. Da vidim kako će. A ne znam, možda da nađem neke irone. Može? Ne vidim da nije ništa. Ajde da vidim ovo. Nope. Wow. Ovo je baš cool. I sad idemo malo kopanje. Da napravimo si isto alate. Čak i furnace mi treba. Da mogu kuhat. Ok, ovo je dovoljno cobblestona ili kamena, kako god. I idemo sada u moju kuću, to jest još nije sagrađena, nisam gradio. Evo sada idem skraftati. Moram potruditi sve. Ok, mač, sjekira, pickaxe, kramka god i lopatica. Ok, sada idem malo procijepati drva. Možda oak. Ajmo birchwood. Može kao biti da na jednom redu ovako oaka gore birch. Da, to je baš izgledalo dobro. Idem malo. To je ovdje. Ok, sad idemo ovo sve skraftati. Ok, i ovo. Dobro. Ovako. Ne znam je kako će izgledat. Možda bismo mogli napraviti svoj mine. Da. To je baš bilo cool. Možda još jedan red. To je bilo isto birch. Ovo je šličku. 1, 2, 3, 5 puta 2, onda 10 tako dobro računam. 10 ali imam još 9 viška. Ovo liči baš lijepo. Sad ću birch dole. Lijepo je. Gledajte ovo. Sad idem možda malo majnati još. Ok.
Ne liči ovak lijepo kao tamo, ne može se još vidjeti. Zašto sam možda malo na manjoj. Čak sam vidio creepera. To iron imam. To iron. Svo ne. Da li ako bi naš dijamante još bolje. Dijamanti su bolje. Nubovi kažu da su ti dirtovi zemlje su bolji od dijamanta, to nubovi tako kažu. Koji vrag? Kako je Creeper mogo nestati? Je li to glitch? Ne znam što je to bilo. Kako je mogo nestati pa se... Evo kola! To mi treba, zašto mogu osjetiti baklje. Da, to je dobar dio. Okej. Sada malo ovdje istražiti. Wow. Još irona, yes. Znamo sam da ću biti dole. Neću ih. Nema više irona. Sam 2. To je malo za mene. Ovdje ima previše cool. Reklama. Pa nikad nije bilo reklame u Minecraftu. Hvata. To je malo čudno. Ali nema veze, ja ne volim reklame. Ok, idem vidjeti šta je ovo. Wow! Ima još nešto dolje. To. Iron. Sam će ti fakat. Može malo da uzmem još kolova. Ali lijen sam pokupit kolova. Nemam baš skupljat. Znači ovom dijamante skupljat. Koliko imamo? 6. Čekaj malo. A jesu ti ostali ironi koji sam našao? Šta? Čudno. Još irona. Okej. Ovdje. Za ovo glitch da... What? What the? To je neki čudan glitch. Možemo ja malo čekati još. Da, to ne baš guba. Okej. O. Ej! Šta? Moram bježiti odavde. Joj. Ne. Bože mu. Ko? Zašto oni... Kao... What the... Ne. To ne može biti. Šta se dešava? O Bože. O Bože. Ne. To ne može biti. Nesigurno sam. Ove... Najgađija ikada imam. Ne znam šta je. A Bože, a ko je to? A ne. Šta? Joj. I to je bilo to od ljude epizode. Nadam se da ste uživali. Ostavite like, share i subscribe. I prekinuo sam zašto je ne znam šta se dešava. Kao nestaju mobovi. Ne znam kako. To mi se nikad nije desilo. A molim vas ostavite like, share i subscribe. Vidimo se u sljedećih tjedan dana. Pozdrav!